Naš narod ima puno narodnih igara, a najviše voli kad se igra životom. Pa prelazi ulicu van pešačkog prelaza. Blesava neka narodna igra. Postoje mesta gde se igra kolo, kao što postoje mesta gde se prelazi ulica. Bez obzira koliko žuriš, ne igraj se glavom. Ne pretrčavaj život. Pređi na pešački.